i pozvao svima ljudi ovdje Robert iz Let's Play It Robert i meni će zaboleti kukovi. I... Jop, teki plis koji je ljubio. Pazi da ne padnu stvari. Neći, ovaj... Balkon je ugrađen. Imaš looting, a? Pa stvarno šta bi bilo da čoveka ubiješ sa looting? Da bi više bojna. I creeper se spavno ovaj... Na licu mjesta. I zombie villager, villager zombie. Jej. I nastavljamo Skyhouse. Šta reći. I zombie je ovdje. Nekako se slabije čuje, samo da... Music... Oh! Creeper! Bukvalno iza mene! What the fuck, odmah na početku sve... Jaj, dobro, bar imam neke seeds. Ovdje drvo je malkice razneseno. I ovaj tu... Dobro, fali malo nether raka. Trebamo hrane. A ja, kako da... A neću da mi ne čuje se to ono blu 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 za Skype. A ne mogu, ne mogu. Šta da po... Šta mi treba? E, brale! E, vraćam se za minut. Oooo, sad sam nešto namjestio. Sad neće da se čuje na blu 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 blu. I šta treba da... Treba... Treba pobiti ove mobove, me nerviraju do jaja. Bravo. Moram da kopam. I šta... Bravo! Samo nek pucaju. Samo da pucaju. Aj, aj. E, tamo... AAAA! Fuck! Barem imamo sad... Bukvalno samo 4 kamena sam pokupio. Joj, e. Sad će da napravimo onu bolju, funkcionalniju. I šta ćemo danas da radimo? Nemamo ni mi pojma čak. Pa morat ćemo da završimo farmicu. Kako ovo ide ovako. O, farmicu životinja i farmicu drveća. Ja reći mi da tako tepaš farmicama. Da. A ne, završili smo ili? Nemam pojma. Sad ćemo da testiramo. Sad će da me gurne... O, ne. Zašto me gura? Preto nije bilo. Šta je da Miki, on... Ovaj... Se vratio snimanju. Kako da kažem. Popravio mu se mikrofon. I slušalice. I sve to zajedno. I vi mi recite, kako ima više subova? A da Robert ovaj, u stvari i više snima njega i da, kako da kažem, dodaje te efekte i to, znaš kao ono headshot, ono blurom. I sve to. A Mihajlo još ima i loši sve. Evo, čudim se da je ubacio svoj intro, ono, omg, bukvalno sam se iznenadio. Jednom, ne znam, nije bio on kući koliko, nedelju dana, nemam pojma. I samo da... Mihajlo, ako gledaš ovo, odgovori mi na pitanje u Skype ili u Facebooku ili u šta. Ljudi, slušajte, ovo je za moj kanal. Znači ja neću snimati jedno, ne znam ja... 615 godina. E, baš tako. Šalim se, neću snimati jedno 3 nedelje ili više. Još 3 nedelje, a to pre što nisi snimao, toga šiša. Ovaj, zato što, ovaj, ići ću na more uglavnom. Oooo, samo trenutak, ovo ću da napravim da mogu da radim na, a kad sam afko. Ovako, jaj! Bravo, Roberte! Pa ne, da mogu da radim da sam AFK samo zagla... Nemoj me! Da zaglavim nešto između mi... Hvala ti da rešljivu Roberta na strelama. Strelama? Daj mi. Nihom te mi hvala, mio! Samo... Daj mi sve stvari. Bro. Daj mi sve stvari.
Stari. Stari. Evo ti a ne, stari. Daj mi kapu. Nešto sam bacio jedan sor. E, pa čekaj, ja... A ne, mo... E, hvala ti na Iron Sword. Bravo, bravo, bravo. Ha, ha, ha. Marš. Sad ću sve to lepo da odložim. I... I ništa. Gdje se kad on mene? Nećeš moći. Okej, nema više, vraćam ti sve stvari. Ovo je moje, moje. Nemam pens. Kod tebe su pens. Daj mač. Ne da mač. Iron mač. Ne da mač. To je moje. Nije tvoje. To je Mihajlo Mikijevo. Ali ja sam on. Imam isti skin ko on. Daj mi krampove. Dobro. Bra, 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 e, bra. A ipak ovdje mogu da lupam. Sjećate kad smo mi dobili jednu rozu ovicu? Kad smo, aha, rozu. Čekaj, ovo još nije... Što si se leftovao? Što si se vratio? What the fuck? Odar te! Ha? Baguje mi! Skličovao sam se. Ne mogu da otvorim ni čest. Jo da, zaštita je napravljena. E, sad ne možeš da otvoriš, čekaj. OP, Deki, please, sad možeš. Napravljena je zaštita. A ipak ne mogu da na... E, pa da, znam, znam. Znam. Bra, bra, bra. Znam. Bra, bra. Znam. Imam taman višak. Imam taman višak obsidijan i sad ću da ga zaglavim ovdje. Takoc. E, sad ovdje je obsidijan. I sad ovo mogu da srušim. Ovako, ovako neće biti potrebno. Potrebno. Evo ga, sad će da bude potpuno AFK. Zašto je tu osvetljeno u zombie farmi? O, villager si stvorio. A nisi mi dao ni Stone Sword. Bravo. Apijauz. Pa čekaj, i ovdje ne... BAM BAM BAM! To je rado bilo sve. E, posle... ne znam, sad ću ja da ubrzam snimak. I vidjet ćete nas krati kako brzo pričamo. I dok ja ovo lupam i... Naravno, rado ćete poslijekom godinu dok ne znam. Ne. Biće samo ubrzo. U stvari, bit će muzika uopšte u videu, da. A ne, to nego onako baš glasno da se... A ne, ja ću samo ubrzati da se čujem kako mi... pričamo. A prestaj! Dosta. A dosta! Ima dva srca! Fuck yeah! Bra, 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 bra! Ne, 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 ne! Fuck me. Eto ti. Znaš? Sada ti ne zagrebi svetom. Vrati mi OP, vrati mi OP, vrati mi OP. Kila će OP. Vrati mi OP! Ne, neću. Maš! Okej, onda ja ovo sve razmesim. Ubi se, chickens! I no, kajkave! I pink ovcu! Silujem ti životinje! Kad mi pukne kramp, vraćam ti op! Evo, pukuj! Opee! Take it please, e tako. E tako, sad neću da ti kojim životinje. Nada svi imaju tamo negdje oko pola srca, srce i pol. I kao što vidite, ovo je redka krava. To se zove Robert 712002. To je najređa krava u istoriji. I ja imam box s životinjama i stvarno sam pomislio da je Denis ubio. Yeah! Stvarno sam pomislio da je Denis ubio. Fuck! No! Pola! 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 Pola butkice. Volim da te trolam.
I da, Robert i ja smo rekli da ćemo da rastavimo ono, onaj piju jegove mapi. Jedno čekam samo to, znači to ono. Neće moć, samo da zakrpimo ovu tu rupu. Evo ga, gotovo. Ima gunpowder. Dobro. Još treba, Roberte? Da, treba nam da povećamo pečurke. Ja znam šta još treba. Šta? Treba da ubijemo Roberta. Bravo. Šalim se, treba da proširimo onaj u portalu. U portalu, aha, šta? Da smo zombi pig. Izvijete, zombi pigmene i to, tako te... Pa ne znam sad da li je to zadatak ili... Gdje ću da stavim, tamo se spawnaju, tamo se spawnaju, evo ih životinja, sad kako sam odspavao sve se vratilo. Sve je okej. Nemo, imam dva srca, jedno i po sad. Nemoj, srći ću! Pozdrav! Vode mi helmet. I na kraju, Denis je rekao da je veoma zanimljiv serijal. Tako da, ne znam po vas, ali... Idem da završim ovaj jedan, šta je da je, ne znam, šta je, zaboravio sam, gde je, znam da ima još jedno neko, aha da, tamo je, i opet su mi nevidljive životinje, okej, samo ću da napravim ovako stepenice, ovako, da se čuju zombi, dobro, nema veze. Ovdje ću da napravim ovaj, tu, o, imamo redstone, to sam zaboravio da ima, mislim video sam malo. Evo sad ću da ovo uništim, nek to ode tamo dole. Sad ću to da zatvorim. Ovako, čekaj, zaboravio sam, treba mi zemlja. I kanta vode. Padni dole. Samo trenutak, u stvari da ovako oslobodim inventory. Ovo uništavam, tamo na spawner. Stavljam ovo tu. I treba mi bone, aha imamo ovdje bones. Sad ovako ovo povećam. Ovako nisam zatočen, to je dobro. Obično se dešava da je mala. Okej. Ima puno zombija. A mi šteka. Sad ću da se odaljim. Evo stavit ću ovdje. Ovako. Tup. Idemo opet po vodu. Ovako. I ovako. Aha, ova je malo manja. Dobro. Idem da pokoljem zombije. Idem da ih pokoljem. Aha. Mislim, tu sam sad ja. Sad ću da ih pokoljem. I znate, ja ću da ih pokoljem. Kao da je bitno. Op.
Pop. Pop. E tako. Imam tu nešto od nečega. Znači, Denisu je se jako svidio serijal, tako da, tako je bio sretan da je otišao. Tako da, ja ću još da napravim još jedan ovaj zadatak. On će da bude ovdje. Ođe. Bravo ja. Tako, stvari ja ću ovo mogući da spojim. Ajde, pretvorit ću skoro sav. Ovako, evo ga. Dobro. Sad ću ovo sve tu, opa, štek. Vljag. I kad ovo tu napravim, bit će kao... Tu ću da stavim ovu. Za pecanje i sve to. Jej, nema više ničega. Sad ovo tu pretvorim. Opa. Jej, imam. Pretero sam sad. Mislio sam da ću da bije manje. Okej. Sad ću... Šta bi mogao? Pa da, to je to. Sad bi mogao samo... Ajde, kad imam samo ove tu slabs. Da napravim okvir za bazen. Tu na ivicama ne treba, zbunio sam se. Okej, idemo. Spavamo. Evo ga, prespavali smo. Sad... A, zlično sam. Imam ovdje nešto, imam. I ovo će da bude neki mini... Opo, zašto toliko gliča? Eto ga. Još samo tu staviti baklju, jer ako bi zatvarao... Kao ovu tu farma beskonačno vode, mada ne treba mi kad imam ovdje. Ovaj bazen, ali... Tamo je lakše dostupno. Pa, ipak je u zadacima, to kao ne znam ja šta. Ali treba, čini mi se, ovako još više. Ne znam zašto mi steka kad nešto radim. Ovo ne ide tu. Ni ovo tu. I evo vidite, to se tu. Eh, tamo mi ostalo. Evo tako. U stvari ne, jedno ne treba. Naprimjer, ovo tu ne treba. Evo ga. Tako ti... Bežiš dalje. I ima puno onakih težih zadataka koji mi se baš ne rade. Ne znam zašto, ali... Onak, čini mi se da je ovaj... puno ljudi je ovo igralo, pa... Tako. Samo ovo da uradim. I da, to ovim završavam serijal, ne znam, ne, nešto mi je smorio serijal, tako da ću sve ovo poklati. I ovaj video je veoma nasilan, ova koka umire, ove krave umiru, sve to je ode u, tako da ne kažem. I tako. I jedino Pink Sheep će da vlada. Krave su otišle, svinje isto tako. Ovo tu sve odaje. Gdje mi je Flint and Steel da zapalim svoju kuću. Evo tako sve. I da, to je to. Sve gori, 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 gori i sve. I narasla mi ova. Idemo, opalimo sve. Ode baklja. Hvala vam ljudi što ste pratili ovaj serijal. Meni je pukao Flint and Steel. I, ili FNS što bi rekli ovi iz Hunger Gamesa. FNS skraćenica Pink Sheep vlada i ovim beskorisnim ostrvom. I doviđenja.
papa, doviđenja, pozdrav, ćao, pozdrav.